Veliki pozdrav, šta reći a ne zaplakati od smeha. Crvena zvezda 80, Fenjeraš Evrolige Alba 89, vodili su preko 20 poena razlike. Sad ne znam da li je za ovo kriva japanska trešnja, bukva, hrast ili javor. Ali kada neko sa tako visokim ambicijama uđe u jednu sezonu i kad onda, kad pogledate, izgubi od Asvela, izgubi od Albe, prošla sezona je ista stvar bila. Zvezda nije izgubila protiv Reala i Barcelone play-off Evrolige, nego upravo protiv ovakvih timova sa dna kace i tako dalje. Zaista imam jednu konstruktivnu sugestiju za Nebojšu Čovića i Aleksandra Vučića i igrača, trenera, ovoga PA kapitena. Predlažem im da odu na Đilasov most, na vrh onog pilona i da skoče u mutno Dunavo od sramote, pošto sve ostalo izgleda manje logično rešenje od toga, razumete? Nemoj da mislite, džipajte odmah. Znači, igraš protiv tima koji, vidite, ovo je u finišu, oni ljudi neće da pobede. Oni hoće da gube. Razumete? Ne, onaj tamo u prvom poluvremenu udara u ćošak, šutira trojku dva puta, kontrola kvaliteta košarkaške table, da li ćošak možda izdrži šutere Albe i tako dalje. Šutira čovjek dva puta, pogađa ćošak table, tek da potvrdi da ono prvi put nije bilo slučajno. Znači, tim onako, znači, vidiš po svemu, znači, problem je što treba imati taj dar. Znate, taj dar. Da spiskaš toliko ogromne pare i u fudbalu i u košarci. I da u bilo kom takmičenju u kome nemaš kontrolu nad suđenjem, nemaš kontrolu nad takmičenjem, ti izgledaš ovako jadno. To je prosto, znači, katastrofalno. Znači, Luka Mitrović kao najbolji igrač Zvezde ubedljivo, njihov X faktor, čovek zbog koga su, ako ono malo pobeda što su napravili, pravili su zbog njega. Nakon povrede, znači, kao ono, nesposoban da ubaci slobodna bacanja, faulovi u napadu, serijski, tako dalje, to je prosto neverovatno. Forsiranje Nedovića da, ne znam, povreda koja je trebala u februaru da se izleči, ovo, iscelio ga neko i tako dalje, došao. Mislim, forsiranje, potpuno neverovatno, nepostojanje hijerarhije, igrač smenjuje jednog trenera, ne znamo će li sad da smeni ovog Grka, jedino da ovaj najperspektivniji mladi košarkaški stručnjak koji završava na koleđu kod nestranačkog Miška Ražnatovića ovu svoju trenersku licencu, da on pokuša, njega će valjda Teodosić da sluša, ali ono što je najvažnije, ne može da ga smeni. To je, znači, plus, to je jedna konstruktivna ideja nakon ove utakmice. Kako god, vrlo verovatno da će i nakon ovoga biti neko jako dobro objašnjenje u kome će Partizan da bude za ovo kriv, Bodiroga, Željko Obradović, trešnja japanska, tadžikistanska kruška ili francuska banana. Nemam pojma ko će biti kriv. Crvena zvezda je izgubila dve utakmice u ovom drugom delu sezone od timova sa dna kace. Znate? I sad Alba i Asvel su imali po četiri pobede i sad Alba ima pet i štipaju se i kaže, jel moguće da smo mogli da pobedimo hrabru zvezdu ovako. Ne znam da li se sada Nebojša Čović uloži na Evroligu ili će nakon toga biti posvećena sva pažnja tom takmičenju u kome su mu Vrapci javili da se sprema otimanje prvog mesta Crvenoj zvezdi, koja ga ovako napucana, ovako uhodana i utegnuta, inače sama od sebe ne bi ispustila nikad. Eto, razumete. Tako da treba se posvetiti Vrapcima koji treba da sačuvaju zvezdu koju je ponovo francuska banana i tadžikistanska kruška zajedno sa javorom pokrala i upropastila. Razumete?
da čitamo malo box score, mislim da spada u, u neku vrstu sadizma, ali šta da radimo, mora i to neko da radi. Smart 14 poena, 3 od 6 za 2 i 1 od 6 za 3. To vam je ubilo mačku, to vam je kao pojačanje. Hanga, jedini koji je konstruktivno trošio vreme, ali i njega kad pogledate opet bez pogotka za 3 poena, u jednom trenutku daje 10 poena ukupno, 4 od 5 za 2, ali ni jednu trojku, ako dobro ovde vidim, iz 5 pokušaja, valjda, ili 3 pokušaja, 5 pokušaja, valjda, trojka nije išla, ali je imao tu neku epizodu kojom je to pokušao da Zvezdu vrati u igru. Davidovac, Big Mac, krompirići, znači prvoklasni. Luka Mitrović, Big Mac. Branko Lazić, Big Mac. Znači, Big Mac trojka, razumete? To 3 u 1. Krompirić, krompirić, krompirić. 3 krompirića, razumete? Onda, to bi ona trojka na kraju prvog poluvremena, to je sve. Bolomboj 9 poena, popio je bananu, ja mislim, pamtit će dok je živ, ono u finišu. Nedović sa pocepanim stomakom 7 poena, bez veze. Bez veze, za samo dandao, ništa nije napravio, ja samo možda pogorša povredu. Čili Vili, opet najbolji u Zvezdi, 20 poena. I Gedraitis, ako dobro vidim, vidim 15 poena. I ovam ovaj Gillespie 2 i tako dalje, znači fijasko Crvene Zvezde i praktično, ja sam vam rekao, poraz od Baskonije je bio već onako problematičan. Zvezda sada 9 pobjeda, 14 poraza, to praktično znači još 11 utakmica do kraja. Partizan ako pobedi, ako pobedi Žalgiris ili Valencija, ako pobedi u ovom kolu, ja sad ne znam da vam kažem ko s kim igra, ali da vidimo, Baskon igra u gostima protiv Valencije, ali Partizan ima meč loptu, ja mislim, protiv ovog Žalgirisa, da napravi za ovu Zvezdu, ovakvu Zvezdu, nenadoknadivu prednost i da u večitom derbiju ovako istumbanu Zvezdu dokusuri u večitom derbiju. Znači, tako da, to je otprilike onako jedan demorališući poraz koji razotkriva sve slabosti Zvezde i razotkriva sve izgovore koji se koriste kako bi se najskuplji tim Zvezde u njenoj istoriji, koji je pre početka ove sezone najavljen kao tim koji napada Final Four, pretvorio u žrtvu sudije Javora, koji je, eto, krivac zašto Zvezda gubi od Asvela, zašto Zvezda gubi od Albe, zašto Zvezda gubi od osvežavajućeg pića Olimpija. Eto, znači, to je otprilike to. Tako da, konstruktivna sugestija, ova trojica se uhvate za ruke i sa pilona od ozgo da naprave bungee jumping i da padajući viču Evropska Zvezda i tako dalje. Veliki pozdrav!